Ćao svima, ja sam Jana i da se javim Mija za ovaj video. Uglavnom nisam sigurna da li ću ubaciti prede posle doručka, pojent je da sam jutro snimila. Uglavnom da prvo kažem šta je tema današnjeg videa. Danas sam snimim šta ja to jedem u toku dana. Jutro sam doručkovala nudle i nisam ništa pričala, samo sam snimila kuvanje i kako ih jedem. Što sam bila toliko pospana jer on kao bilo je... Oko 8 i baš mi se spavalo i onda sam uzela sam da jedem. Užim telefon, otpada mi ruka. Pojenta priča je zašto sam izabrala baš danas da snimam što je da jedem u toku dana, zato što želim sa vama da podelim moj trenutno omiljeni recept koji je toliko jednostavan, prosto prejednostavan, bukvalno se sprema u 2 minuta, a toliko preukusan. Doručak sam jela nudle, kao ne jedem ih svakih dana, ali da obožam nudle s majonezom, preukusno. Tako da to je bio doručak, sad imamo kao neku ručak gdje će biti brokoli, tikvice, na primjer, to danas spremam i to mi se jako jede i kao brokoli sam i uživim za brokoli, sad ćete vidjeti koliko je preukusno i prelako. Vezala sam kosu, jel, kao treba kako vamo. Za početak treba će nam jedan brokoli i sad ćemo njega da očistimo, da operemo i da ga kuvamo. Sad smo stavili brokoli da se kuva i on će sad da se kuva, očistili smo ga, oprali i sad se on kuva, dobro to sam rekla. I kad se skuva, znači ono ne mora ni previše, ne da se raskuva, nego samo eto da se skuva, posle ga pržimo. Tikvice, ja sam ne znam koliko da ih oljučim, ali sad ću kad isječem da vidim koliko ovdje ima, pohvujemo ih na jednostavnije, iskreno najukusnije. Da vodim je punjene tikvice, ali lakše ih je samo ispogledati dobro. Brokoli se kuva, još malo ćemo da ga kuvamo, tikvice sam posolila i izakla, sad razmišljam se da dodam još i jednu, nisam sigurna, kao valjda neću, kako bi trebalo dodaću, ne znam. Ona sad stoje da pusti vodu svoju i ćemo da pržimo. Ispržila ovo, crvena sam, da se primijetiti, malo se nisam izgorela, ali ispržila sam tikvice, brokoli koji se ohladio. Sad ću da spakujem sudove, mašinu za sudove, mrzim iskreno da ih perem. I da rasperim haus koji sam napravila i onda da pravim zelenu salatu. Večeru ću uzeti sok od borovnici, iskreno ne pijem toliko često sokove, ali obožam ovaj sok. Znači sad ću opustiti ovdje neku seriju, gledala video, pa sam izbacila. Dalje, za večeru ću jesti smazalicu, kovane tikvice od ručka, majonez i hleb.